Vratimo se u realnost. Počnimo da radimo ono što možemo da radimo. Prestanimo da obećavamo ljudima neke divne snove, oni će se pretvoriti u noćnu moru. 6 meseci Srpska napredna stranka kontroliše sva razvojna ministarstva Vlade Republike Srbije. Ekonomiju i privredu, poljoprivredu, energetiku, građevinu i finansije. I 6 meseci mi propadamo. Zato mi imamo izbore 16. marta, jer bi za 6 meseci to još bilo vidljivije.